I očekivalo se da u gradskim tim, da su velike izborne jedinice da ne izađe, to je ovih 9, a ove 4 prigradske, znači da će izaći. Od ovih 4 izašlo je na 3. Znači, ostvarene su, znači, izabrani u stvari u Budoželji, izabrani u Sveštici, izabrani u Bednoj Varoši, ja sam očekivao lično da će biti izabrani u Gliječi, član saveta. Drugi krug će biti 21. isto za 2 nedelje, znači bit će one druge nedelje, tamo 21. decembra, bit će isto u 11 časova. Svi koji su došli sad na ove prve izbore znaju da će drugi krug biti tada i bit će veća izlaznost, očekujemo veću izlaznost i u tom drugom krugu birat će se, znači, od prisutnih neće biti potrebno 10% birača, nego će, znači, koliko dođe na zbor to.